Pa meni treba mir. Mir, meni treba neko ko će me smiriti, a neko će me potaknuti na ludilo. Jer ja sam dovoljno ludi sam. Meni treba neko Franko će mene uzeti za ruku i reći, ajmo, kakav radio. Ali nema... tebe to ne radi, tebe radi ovo divljaštvo. Ne radi me. Ne mogu, pa šta onda ne biraš cure koja me živce, pa izabrao sam ženu koja je bila 5 godina u braku. S kojom sam mislio, ajde ima 30 godina, ajde neke stvari ćemo. Ne, meni još gore lud. Ti čekaš da se ja napijem, da mi radiš ljubomorne scene. Ali ajmo ovako realno. Žena koja je mirna, takva koja je ovo, koja ona neće ostaviti muža na televiziji da bude s tobom. Ma joj, ima svega. Nebitno. Nije, ne može žena... Dobro, Franka. Ne smiruje, žena mi budi ludilo. I to je to. A ti tebe to radi, to voliš. Ma joj, baš volim. Super mi je, evo baš volim. Što je ludo, ajde neka svađa nešto ovo. Ti bio sa ovom. Čamtim koji baš mirno volim. Smorvate ovo, za baš, evo k***c mi se digo koliko ovo volim. Evo, prosto sam u gaće svršio niz nogavicu, koliko mi je ovo super. Si bio sa čapćom kao mirna pa te smorila za sve. To je nešto drugo. To a ne si se smorio? Isto nije bila mirna. Uopće čapljička nije bila mirna. Za 3 dana sam imao 70 puta nešto da joj zamjerim. Sjedila s mensurom na zidu, to vamo ovo, vamo ono. Nemoj od tebe. Ni malo mirna.